Ćao zvezdice moje! Za one koji ne znaju, vi ste na kanalu Kako da promenite svoj život i ja sam Sandra. I pošto ja sa vama delim sve ono što meni prija, odgovara, pravim, ne pravim i tako dalje, danas sam rešila da napravim kremu za telo. Za one koji ne znaju, ja sam alergična na koje kakve hemikalije. I sad sam, pošto ovaj dana je toplo, pa se tuširam mnogo češće. Rešila sam da napravim kremu. Ja sam ranije koristila mleko za telo Nivejno dok sam mogla da podnesem te mirise. Međutim, ja najviše volim kad se našminkam, pa mi upadne nešto u oko, to je onako divno. Znači, ranije sam koristila Nivejno mleko za telo i to mi je super odgovaralo do određenog trenutka dok nisu počeli da stavljaju neka čuda unutra koje ja ne mogu da podnesem. I zbog toga što se ovih dana češće mackam, ja inače koristim Niveu, imate tamo u moj jedan video u kome imam napravljenu kremu od Nive, kokosovog ulja i hiloron kapi, što i sad i ovde imam. I od svega toga ću da napravim i kremu za telo, pošto nekako mi nedostaje to, ja se stalno nešto mackam s nečim, ali nije to to. Drugo je ono kad se istuširate pa se izmažete lepo od glave do pete i onda pustite da koža to malo upije. Ipak je drugačije kad malo tako, kako da kažem, nešto date svojoj koži da je negujete, bez obzira što ja verujem da mi kožu i sve ostalo treba da lečimo iznutra. Ali i ovo spolja je nešto što nam pomaže, svakako. Tako da, sam rešila da napravim neku kremu. Sad, da li će to da više liči na mleko ili na kremu, to ćemo još da vidimo. Znači, pravit ćemo zajedno. Ok, ovako sad. Uzela sam kutiju od ove konjske masti. Pošto mi je zgodno da mogu onako da mešam. Jednu malu Niveu. Znači, mala, nije najmanja, ovo je 12 ml, valjda. Nemam pojma šta je ovo. Uglavnom, ona nije ona najmanja, nego ona kao malo veća. I ovdje imam kokosovo ulje. Stopilo se, pošto je toplo. Njega ćemo kašikom da dodajemo malo po malo, pošto sad eksperimentišemo, ne znam kako ćemo. Imam kapi, hiloron kapi. One mi isto ne smetaju i za njih sam vam isto rekla prilikom upravljanja one kreme. I našla sam u moj fioci sa lekovima vitamin C u ampulama koji sam, pitaj Boga zašto, u stvari znam zašto sam ga kupila. Kupila sam ga za onaj derma roller koji vam još uvek nisam napravila video, ali napravit ću je o tom potom, ne mogu da stignem ništa. Malo više uživam ovih dana u životu. Dala sam sebi dozvolu da više uživam. Što sam ja sebi davno dala kad sam počela da radim na sebi. Uglavnom, našla sam ove dve ampule vitamina C, što ne može nikako da bude loše za vaš organizam, to jest za vašu kožu. Sad, bilo bi dobro kad bi imala neki vitamin B tako u tečnom stanju, ali nema. Tako da ćemo sad da vidimo kako ćemo to da napravimo. Sad ćemo da vidimo. Sada ovdje vidite što imam. Evo ovako. Sad ću prvo da dodam ovo kokosovo ulje. 1, 2, 3. Neću da preterujem sa uljem, zato što ja mislim da i ova i Nivea ima već kokosovo ulje u sebi. Sad ćemo da imamo koliko da dodamo ovog hilorona. Sad ovo sve pravim od prilike, znači nikad ovo nisam pravila. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Malo je. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, ravnoteža, 20 kapi. Ajde, probamo, ako treba, počnemo da dodamo još.
I u ovo ću da dodam, ovdje mi je malo ostalo i svinjske ove konjske masti, ali nešto na dnu. I ne želim da je bacim, pošto je ona dobra za cirkulaciju i recimo dobra je za gljivice na, ako imate gljivice na stopalima ili na noktima, ona je odlična za to. I sad ću u ovo da dodam ovaj vitamin C, da vidim kako će to da bude. Da napravimo sve, eksperimentišemo, ovo prvi put pravim. Znači, bit će malo drugačije od moje kreme za lice, ali... Ajde sad. Ništa, ne mogu da zasečem ova, nemam nož onaj za ampule. Ajde, kreni više. Ups. Evo ga. Okej. Okay. Jedna. Trebala sam da uzmem špric, pošto ovo... Ne izlazi baš najbolje. Ajde. Evo, jedna je tu. Neće naše telo neće da se buni ako mu damo malo više vitamina C. Ništa ne fali. A pošto je koža jedan od disajnih organa našeg organizma, mi dišemo kroz kožu, a ne samo kroz nos ili usta. Tako da ćemo uneti malo kiselnika u... Jo Bože, što se ovo teško seče. Ovo svašta. Sad ću uzem drugi nož. Sada sam drugi nož, da ću da moći li ovaj da malo to krene. Treba mi neki dijamantski nož da isečem staklo. Evo ga. Okej. Okay. Ispraznimo. Evo ampule vitamina C imate da kupite u svakoj apoteci. I super su da ih nanosite na lice kao za prehranu. Ajde. Ok, i to smo dodali. Sad ću to lepo da promešam. Da ga ujednačim. Da možete da vidite. Strah me da nagnem, da ne bi, da mi ne bi iscuralo. Pokazat ću vam rezultat na kraju. Bilo bi bolje da sam ja ovo malo mikserom umutila, ali ne želim mikserom, zato što mi onda dosta ostalo ove smese na mikseru i onda, mislim, bez veze se troši materijal. Ova nivea se slabo razbija. Možda sam prvo trebala da razbijem niveu sa kokosovim uljem. Ako budete rešili da pravite, ja oko mene se čuju deca. Znači, sad je 10 sati, pola 11, ma 11. Oni su još uvek napolju, uživaju, što niko nigde nije otputovo, nego su svi tu. Ja ću ovo morati da nađem nešto drugo čime da razbijem. Sad ću da probam sa ovom silikonskom. Znači, ono kad pravite palačinke, pa vam se ne razbije brašno kako treba, zato što ima puno vode. E, to je sad isti sistem ovdje. Samo što nije brašno u pitanju, nego u pitanju nivea, koje neće da se razbije u ovome. Mada, ja pretpostavljam da joj treba malo i vremena da se sjedini sa ovim svim sastojcima. Tako da ću ja sad to da mutim dok se ne sjedini skroz. I sad razmišljam čime bi ja to mogla da malo smutim. Nekad sam imala onaj ručni mikser, sad više ne znam da li uopšte to imam. Ne mislim na onaj za majonez, nego baš ručni. Taj za majonez imam, ali me strah da će to onda se pretvori u penu i da to onda nije to.
A ovo što se teško razbije. Negde sam pogrešila u procesu. Trebala sam nekako drugačije da razbijem, možda da razbijem niveo sa jednom ampulicom vitamina C, pa tek onda da ovo mutim. Nivea, sad ću da vam pokažem, razbila se na sitne parčiće. Evo vidite kako je čudno. I neće da ide dalje. Onda ću da smislim nešto čime ja ovo da razbijem. Jer ovo ovako nije rešenje. Evo, uzela sam ovaj štapni mikser električni koji može da stane u ovo. Sad ćemo vidjeti da li će on tu uspe to. Pa ako ne, ostaje šta da radim. Izgleda da je uspeo. Polako, ali sigurno. Pasiramo Niveu. Super se smutilo, međutim, šta bi ja sad dodala? Ja bi sad ovdje dodala još ovog ulja od kokosa, pošto je meni ovo, ću morati posle lepo polako da skinem, ne bacam materijal i vi također, ako budete rešili da pravite, nemojte da bacate materijal, nego lepo očistite ovo. Tako. Sad ću onako delimično samo da ga očistim, pošto hoću da dodam još ulja ovde. I što se tiče samog ulja od kokosa, ne morate da se plašite da će vam ostati neke fleke po garderobi i ostalo. Mada, bih vam pre preporučila da kada se namažete, da malo sačekate da telo upije. Ja ću ovdje da dodam, ajde recimo, još dve kašike ulja. Počnemo da vidimo koliko je to ukupno. I hoću da dodam još 10 kapi ovog hialurona. I to mislim da je prilično malo. Ajde još 10, neće da ide za nisi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Znači malo pre smo dobili 20 i sad 20, znači 40 kapi hialurona. I sad je to onako tečno kao pravo mleko za telo, što je super, jer ovi vam neće trebati velike količine kad se mažete, znači isto kao da bi to mogli ja da prespem u nešto što je prikladnije za mleko, a ne da uzimam iz ovoga kao ono sa šakom. Sad ću da vidim da li imam neku takvu flašicu. Trebalo bi da imam, sad ćemo da vidimo. Evo, sad ću da vam pokažem kako je ispalo malo zelenkasto zbog, vidite, zbog toga što je unutra bilo malo ove konjske kreme. I realno bi vam stvarno preporučila da stavite malo konjske kreme, jer ona je jako dobra za cirkulaciju i može samo da vam prija. Sad ću da nađem nešto za u što ovo da prespemo i da sklonimo ovo. Evo, našla sam neku staru flašicu od neke farbe za kosu, ko zna od kad je. I mislim da će ona biti idealna, pošto ima ovaj mali deo, ću tu da zasečem. Tako da neće da vetri, nema šta da vetri. U krajnjem slučaju naći neki sistem kako da to zatvorim. Treba da vam kažem, ovo sve što vam je masno, najpre ga odmah
ovim papirnim ubrusima obrišete, pa tek onda perete, jer je to onda mnogo lakša kombinacija. A sad ćemo nađemo neki levak za ovo. Sad bi ja napravila tu levak od papira da ne bi mnogo materijala uzela, utrošili. Sad ćemo da naći nešto. Evo, našla sam ovaj papir za pečenje. Pošto on ima jednu stranu prilično glatku, sad ću njega da isečem. Da napravim neki tih šepčić, sad ćemo da probamo. Znači, sad eksperimentišemo. Ja imam mali levak za ovo, međutim, nemaju svi mali levak. Tako da ćemo da probamo sad sa ovim papirom da napravimo levčić. Neki. Nadam se da ćemo uspjeti. Evo. I sad ćemo da ga skratimo, pošto nam ne treba da nam troši ovoliko materijala da se lepi na ovaj papir. Evo. Ups, ne mrdaj. Aj, Bož pomozi. Super, i bit će super zato što pre upotrebe u ovoj flašici može lepo da se promućka za ono što... Ajde, ljubavi, ajde. Nešto se smanjio ovaj levak. Ajde, Milice. Što vidite, ja pričam sa svim stvarima. Jer ja verujem da... Da smo svi mi energije i da se uzajemno pomažemo i dopunjujemo. Nisam sve isipala, vidimo dalje. Ispala mi skoro puna flašica. Ne skoro, nego puna. Super! Sad ću da vidim koliko ima ova flašica od... Farbu za kosu, ovo ću da iskoristim, naravno. Ok, ovo ćemo da iscedimo sad. Nećemo da trošimo materijal bez veze. Ok. Znači, puna flašica je ispala. Totalno puna. 75 ml, pa nije ni malo. Vidite, skroz, ne znam, ne možete da vidite, pošto ne možete da vidite, pošto je do vrha. I sad ću ovaj vrh da mu odsečem. Ovo ću da zatvorim, da upotrebim kasnije kad se istuširam, pošto ja u stvari krenula da se istuširam, pa sam se setila da treba da bi ovo da napravim neku kremu, da imam ili mleko za telo koje bih mazala posle ovog tuširanja. I onda sam rešila ovo da napravim. Sada ću da mu odsečem ovaj vrhčić, ako može makazama. Može! Ok. Super! Vidi kako je lepo. I onako sveže. A pazite, ovih dana sam se sunčala i mazala sam se, nećete verovati, ali je super stvar, mazala sam se sa Dobro jutro margarinom i to onim sa mlekom. I tako sam dobila lepu boju na leđima, pošto sam najviše leđa sunčala, da sam oduševljena. Sad ću naći nešto čime ću ovo da zatvorim. Za svaki slučaj da mi se ono, da mi slučajno ne padne, da ga moje mače ne gurne ili šta već, moje mače nije normalno. I onda ćemo da vidimo. I to je to. Znači, ja ću sad ovo da zatvorim nečime. Kao što sam vam rekla, sve što imate da je ulje, pre pranja, ga obrišite ovim ubrusima, jer ćete onda mnogo lakše skinuti masnoću sa prilikom pranja sudova ili šta već. Znači, prvo s ovim ubrusima skinete to, pa onda ga operete i onda se mnogo lakše pere. To vam je još jedan savjet uz sve ovo. Eto,
sad više nije tako. Ok. To je bilo to. Napravili smo mleko za telo. Ja koliko ovo mažem po rukama, ono djeluje mi baš super, malo je masno. Možda je trebalo malo i vode da to dobije na vlažnosti, ali nema veze. Ovako ćemo da se mažemo, manje ćemo da stavljamo. A vi, probajte. Meni, ja ovakvu kremu koristim sličnu, što imam u jednom videu, koristim za mazanje lica, tako da i odgovara mi, super mi lica od toga. Tako da ne može, neće mi biti loše za telo. A vi, ako vam se sviđa, napravite. Ćao moje zvezdice i svi vi drugi koji, ako ste gledali ovaj video, i komentarišite, zapratite, podelite, nekome možda trebam, neko bi možda napravio ovo mleko. I lajkujte video i do sljedećeg videa, sijajte kao zvezda jer vi jeste zvezda svog života. Ćao! Muah!